Gospodine Patiću, dobar dan. Dobar dan. Naša teza da se na keju uvek može nešto interesantno da snimi, evo, potvrđena i danas. Slučajni susreti su uvek bili interesantni. Moja šetnja kejom se isplatila. Vi ste na treningu, kada ste počeli? Jeste, pripreme smo zvanično počeli u petak. Imali smo prvi dan okupljenje u hali. Eto, čisto malo upoznavanje, imamo i neke nove igrače. Neki uvodni deo, da kažem, da upoznamo nove igrače, kakav nam je program i raspored za ovu narednu sezonu. Danas smo iskoristili lep dan, izašli smo na kej, ne samo danas, mi ćemo i naredni period koristiti kej, jer kao što ste sami rekli, nema lepše mesta. Naravno, nećemo ulaziti tamo, ipak i zagušli u halu i vrućina je. Iskoristit ćemo ovaj pripremni period nekih 20-ak dana trčanje, ovo da kažem što ga mi zovemo suvo trčanje. Pored toga koristit ćemo i neke treninge, između toga i halu, radit će se i sa loptom, uključili smo i teretanu. Mislim da ćemo ovu godinu da kažem isplivati kao najspremniji i mislim da ćemo ove godine vratiti ono sve što su nam uzeli, da sad se ne vraćam, znači, u prošlosti. Naplatiti dugove. Naravno, ali trudit ćemo se da bude ove godine baš kako treba. Evo, i sami ste videli, u velikom broju smo na pripremama. Prošle godine nam se to odrazilo, imali smo malu rotaciju, mali broj igrača, neki su se povredili u toku prvenstva, ali ove godine nismo htjeli da prepustimo slučaj, pa smo okupili, kao i što vidite, imamo 20-ak igrača u pripremnom periodu. Svako će dobiti šansu za svojih 5 minuta, pa vidit ćemo kako bude. Po vašim rečima stičem utisak da ste spremni da se revanširate svima i da nećete dozvoliti iznenađenje, to je prvo. I drugo, vidim neka nova lica, ali vidim i neka stara nova lica. Pa jeste, imamo tu povratnike, pre svega ja bih rekao Marijan Đorđić se vratio, Jončić Miloš, Penčić Mali vratio se i on, imamo tri nova igrača, dva igrača iz ekipe, to je sa velikog fudbala, iz Vladimir Durković, jedan igrač iz balkanskog, Dragan zvani Gagi, sad ne znam kako beše prezime, ali znate o kome se radi. Radili smo tokom leta, tražili smo, gledali smo, birali smo, imali smo prostora i vremena. Imali ste i turnire. Naravno, imali smo ove turnire, tu smo najviše mogli da vidimo o kakvom se kvalitetu radi, i ja se nadam da nismo pogrešili i da će svi ovi igrači koji su dobili šansu i koji će dobiti šansu, da će odužiti to na pravi način. Kad počinje prvenstvo, imate dosta vremena. Znači, kako se nije znalo kad će početi. Ja se nadam da će kroz dve nedelje biti taj sastanak. Ipak mi smo pod region istočne Srbije, okupljanje u Nišu. Ima neke male promene, direktor lige mislim da više nije isti, pa ja se nadam da će... Nadamo se i u novim uslovima. Naravno, i u novim uslovima. Ja se nadam da će kroz dve nedelje biti to izvlačenje, taj sastanak svih klubova, i po mojoj nekoj proceni sredinom oktobra bi trebalo da počne prvenstvo. Ček sad, da stane. Ko se vaš ovaj iz Dimitrovgrada? Alen. Alen Aleksov, da. A šta je sa Alenom Aleksovom? Alen Aleksov je prošle godine, i sami znate, imao tešku povredu, operacija kolena. Pokušat će, mislim, i on je sa nama, danas nije došao na trening. Znači, u klubu je inače. Da, jeste. Pokušat će kroz ovaj pripremni period, ipak reč je o teškoj povredi, vidi se da još ima strah, veliki strah u sebi, ali pružit ćemo mu veliku podršku da on prebrodi taj strah, i ja se nadam da ćemo ga vratiti ako bude odradio pripremni period, da bi se lepo pripremio za prvenstvo. Bićemo prilici da pratimo pripreme, naravno prvenstvo takođe. Hvala vam i neka je sa srećom. Hvala, hvala.